Sportski pozdrav svim pratiocima YouTube kanala Bačka Palanka Vesti. Iz Bačkopalanačke opštine u svetu rukometa poznata su mnoga imena. Jedno od njih je Žarko Šešum, koji je svoju karijeru počeo u nekadašnjem Sintelonu, a završio 2021. godine u Švajcarskoj. Za portal BAP Vesti ispričao je svoju rukometnu priču koja je trajala 24 godine. Žarko, ko te je zainteresovao za rukomet i sa kojim sad uspešnim rukometašima si napravio prve korake na terenu i kod kog trenera? Počelo je u osnovnoj školi Vuk Karadžić u periodu između 4. i 5. razreda. Bukvalno pred kraj 4. razreda je tadašnji nastavnik fizičkog vaspitanja Mirko Šobot na par časova nam dao da igramo rukomet, malo nas upoznao kako se to radi i kome se svidelo, dobio je na raspustu letnju mogućnost da kod njega na rekreacionom centru dođe da trenira. Meni se svidelo odmah na prvu i to celo leto sam išao redovno na treninge. Tada, recimo, iz moje škole su dosta drugara iz razreda je išlo. Iskupilo se iz svih drugih škola iz Bačke Palanke. Tu sam, eto, prvi taj treninge sam upoznao, i to leto sam proveo sa nekim drugarima s kojima se i danas družim. Recimo, sa Beljanskim isto sam počeo to isto leto sa jednim prijateljem, sa Maksimovićem, Mirkovićem. I danas smo dobri drugari, neki smo i kumovi i tako. Kasnije je to počelo, kasnije kako je počela škola, prešlo se u halu. Hvala Bogu je bio dobro organizovan klub Sintelon sa svim uslovima. I tada sam video da je u stvari rukomet baš masovan sport u Bačkoj Palanci. Došlo je iz puno generacija, bilo je jako puno dece, jako puno trenera. Ali eto, te prve korake sam napravio sa Mirkom Šobotom. Kasnije smo prešli svi zajedno kod Predraga Petljanskog, koji nas je nekako i najduže trenirao u tim godinama. Svi smo bili zajedno, i Beljanski, i Vujin, i ja, i kasnije smo se priključili s Gajdobre, Marković i Prodanović. To su ovako neka imena koje su kasnije isto u seniorskom rukometu nešto je stvarilo. Šta ti je bila motivacija kad ideš na treninge? Pa, bilo mi jednostavno lepo, ne znam. Voleo sam da se bavim sportom. Bilo je naravno i to druženje. Kao što sam rekao, celo leto smo provodili zajedno, pa smo se nekako izbližili i onako. Volili smo jednostavno da se bavimo sportom, volili smo da trčimo, da se igramo, tako reći. Voleo sam, ispunjavao sam te svoje obaveze, shvatao sam to od početka vrlo ozbiljno, znači znalo se da je trening, tad se mora ići i tako. Tvoj prvi odlazak je iz Sintelona je u mađarski Veszprém. Da, u Sintelonu sam se zadržao do 20. godine. Kao što sam rekao, taj neki najduži period nas je trenirao Predrag Petljanski. Posle su nas trenirali Aleksandar Savić i Jovica Elezović, kada smo ušli u tu neku prvu ekipu u Sintelonu. Bio je to i širok jedan stručni štab sa nekim pomoćnicima, sa medicinskim osobljem i to je onako neki najlepši period, ali došlo je vreme da se ide. Ja sam teo i pre te 20. godine da idem. Klub me nije puštao, ja sam želeo, na kraju je... Priznajem posle svih ovih godina da je klub bio u pravu što me zadržao još godinu, dve, da nisam tako rano. I ovako sam rano otišao, ali dobro, odlazim, znači u januaru, to je 2007. bila godina, odlazim u Veszprém, u Mađarsku, gde ostajem 3,5 godine. U Mađarskoj si imao i jednu vrlo neprijatnu situaciju, jedan nemili događaj o kojem su i ovde novine pisale. Pa da, u te 3,5 godine... Kada izuzmemo tu situaciju, stvarno mi je bilo lepo u Mađarskoj, ne mogu da kažem. Međutim, nažalost, taj tragičan događaj se desio u februaru 2009. godine, gde je u jednom najnormalnijem izlasku, koji je bio tradicija posle subotnjih utakmica u Veszprému, došlo je do neke kavge, do neke tuče sa tragičnim ishodom, gde je nastradao moj drugar i tadašnji kolega iz Rumunije, Marijan Kozma, gde je još jedan saigrač teže povređen, isto bio, ubodeni su obojica nožem. Ja sam isto zadobio povredu u toj nekoj tuči, pokušavajući da spasim čoveku život. Tako da je tragičan događaj koji je, eto, obeležio, nažalost, taj moj period u Mađarskoj. Odjeknulo je svuda, naravno, i sa razlogom to se ne događa skoro nikada u jednom takvom mirnom mestu, u takvom miroljubivoj sredini sa tolikom rukometnom kulturom i tradicijom. Da ne ulazim u detalje, da ne širim, velika tragedija koja nas je sve pogodila, koju
se kaže, ne možeš ni zaboraviti, ni preboleti, ali nastavio se život za neke od nas i dalje posle toga. I dalje ostaju i sećanja i onako, ružan jedan osjećaj, gorak ukus u ustima, što se kaže. Kako je dalje tekla tvoja karijera nakon Mađarske? Pa nakon Mađarske, posle toga, to nemalo događa, sam se zadržao još možda godinu i po dana tamo i generalno hteo sam da promenim sredinu. Malo i zbog toga, malo i zbog nekih rukometnih stvari i tako to ide u sportu, mislim, to je sve normalno, sve događa. Sa mojim menadžerom sam razgovarao da bih napravio neku drugu opciju da istraži u karijeri. Došla je ponuda iz Nemačke u Rhein-Neckar Löwen da idem u Mannheim, klub koji je tad izuzetno i sada je izuzetno ambiciozan u borbi za titulu u Nemačkoj. Opet je ta Nemačka neki vrhunac u klubskom rukometu u Evropi, tako da ja sam to naravno odmah prihvatio i 2010. se selim u Mannheim. Sa tadašnjom devojkom koja me pratila isto i u Vespremu. Sadašnjom ženom. Sadašnjom suprugom, da. Ona je tada sporadično dolazila u Mađarsku, bili smo, hvala Bogu, blizu. Tamo se sve poklopilo i ona završila fakultet i otišli smo onda zajedno u Nemačku. Brzo smo se i venčali i tamo sam isto ostao, tamo sam 4 godine ostao. Tamo je stvarno bilo prelepo, onako skroz drugačije od svega što je bilo. To je stvarno svaka utakmica tamo, i spektakl, i van terena, i na terenu, i posle utakmice, i to su onako jedne druga vrsta obaveza, drugi način života potpuno u Nemačkoj, da si od prvog dana prepušten sam sebi, dok u Mađarskoj to nije bilo tako. U Mađarskoj si više onako držan i poštovan od strane kluba, je sve bilo ispoštovano i sređeno i nisi morao razmišljati o puno stvari. U Nemačkoj si ti bukvalno običan građan i običan zaposleni s tim što se baviš nekim drugim poslom. Da, ali da. Sam sve radiš. I došao si tamo, ne znaš ništa nikog, izvoli snađi se. Privatno nemaš neke puno pomoći od strane kluba koji je izuzetno organizovan i sve to, ali opet je, kažem, sve nekako drugačije i tu smo se onako isto vrlo dobro snašli, privatno smo jako lepo živeli, sportski mi je isto bilo super, opet si se borio za nešto u tom sportu, znači borio se u svakom takmičenju koje smo igrali, smo se borili do kraja za titule i jedan onako isto divan period gde sam puno stasao kao čovek, možda i najviše. I kao sportista. I kao sportista, opet to bio ulaz u tu ligu i to ulaz u takvom jednom klubu, tako da posle toga su onako, da kažem, vrata otvorenija malo svugde. Kako je dalje tekla tvoja karijera? Gde su ti se dalje vrata otvorila? Dalje sam otišao u Geppingen, to je jedan grad pored Stuttgarta. Rukometni grad, tu nema šta. To je isto jedan stabilan bundesligaš koji je, ja mislim, drugi po broju titula. Osvajali su titule u 70. godinama, 80. Ali oni se time jako ponose, oni tu čuvaju tradiciju. To je, na ulazu u taj grad je na prvom kružnom toku ogromna rukometna lopta, tako da ne treba se puno o tome pričati, gde si na ulici stalno prepoznat, stalno pitan šta je bilo juče na utakmici, zašto je bilo loše, zašto je bilo dobro i to je nekad onako ume da bude i teret, ali bilo mi je lepo i tamo mi je sportski možda bilo i najlepše. Tamo sam imao onako najbolju ulogu sportsku, ono što sam od uvek želeo. Imao sam super saradnju sa trenerom, sa ljudima iz kluba, tamo sam postao i kapiten, što je onako u Nemačkoj malo i... Važna uloga. Pa da, ali malo i neobično da stranac posle dve godine, tri u klubu postane kapiten. To mi je bilo onako izuzetna čast i, kažem, sve lepe uspomene nosim odande, čak i puno prijatelja van rukometa s kojima i danas se i viđam i održavam kontakt. Nakon Nemačke otvaraju ti se i vrata u Švajcarskoj. Pa jeste, tamo je sam imao još Geppingenu opciju da igram, imao sam još važeći ugovor, međutim stigla neka ponuda iz Švajcarske u nekom periodu života gde je Švajcarska liga puno jednostavnija i lakša i manje zahtevna od Nemačke. Ja sam 2013. imao tešku povredu kolena koja me onako posle 30. malo i počela više mučiti. U Nemačkoj kada igraš evropske kupove i to bukvalno 3-4 dana nedeljno nisi tu, stalno si na putu, zahtevno, jako je zahtevno. Treba doživeti i to je stvarno vrhunac svega, zbog toga se igra, ali u jednom periodu više možda i nije to toliko potrebno.
Gepingenu sam da se vratim, imao i puno uspeha na internacionalnom nivou, smo osvajali neke titule i sve, i stvarno mi je bilo prelepo. Međutim, odlučio sam zajedno sa svojom suprugom da prihvatim tu ponudu u Švajcarskoj, jer, kao što sam rekao, manje je zahtevno, manje je naporno za telo rukometaša i sposobilo se kao pun pogodak. Tamo sam se zadržao 3 godine, osvojili smo titul u Švajcarskoj, preživili smo ovu čudnu korona godinu gde se sezona prekinula na pola, gde je tako sve bilo nekako neobično, ali privatno i sportski je i u Švajcarskoj bilo stvarno lepo, jedna prelepa zemlja za život, organizovana, sređena, malo sterilna i hladna, ali ima šta da ponudi. U Švajcarskoj si zvanično i završio svoju rukometnu karijeru. Zbog čega? Pa prošlu sezonu, možda ta korona pauza koja je bila, jer to bukvalno 3 meseca u komadu nismo ni trenirali ni igrali, nego samo individualno malo. Svi smo se uvek žalili da nam treba više odmora, međutim kad je nastupio taj najduži odmor, posle toga je puno igrača, da kažem, starijih, pretrpelo neke posledice. Možda je telo i naviklo na taj ritam. Na taj konstantan ritam i pritisak i sve. Javio mi se problem u tom kolenu koje sam pre 7-8 godina operisao, da sam imao tešku povredu i hrskavica je počela da trpi. Da ne ulazim u detalje sad šta je hrskavica, kako i šta. Uglavnom, to je nekako nezgodna povreda da se to jednostavno troši. Imao sam opet jednu operaciju, manju, jer sam hteo da pokušam još da igram, međutim, prošle, ovaj, 2021. u martu se ispostavilo da stvarno više ne ide. Postojala je mogućnost da se opet podvrgnem operaciji, godinu dana pauze pa da probam. Međutim, na kraju je najrazumnija odluka bila da prekinem, da igram i odlučio sam sa porodicom da se vratimo u Srbiju da živim. Počinje veliko, ali zasluženo slavlje. Gospodine Đukiću, mislim da su naši danas dobili utakmicu jer su igrali mirno, staloženo. Nisu dozvolili da ih euforija dekoncentriše. Odigrali su ovu utakmicu kao protiv svakog drugog protivnika. Jednostavno nisu se obazirali na ime svog rivala u polufinalu, već su odigrali najbolje moguće u ovom trenutku i zasluženo slavili. Bio si u reprezentaciji i bio si i na olimpijskim igrama u Londonu, pa kakvi su utisci? Pa to je, u reprezentaciji sam dugo bio. Možda i najlepši period igranja reprezentacije bila ta 2011. 12. godina, gde smo igrali jedno prvenstvo kod kuće, gde smo osvojili srebrnu medalju, s tim uspehom izborili kvalifikacije za olimpijske igre i na kraju same olimpijske igre. U rukometu je iz Evrope izuzetno teško otići na olimpijske igre. Znači, to ide, ja mislim, 5 ili 6 ekipa iz Evrope, ostalo mora se popuniti sa ostalih kontinenta na turnir od 12 ekipa. Tako da to je jedan izuzetan uspeh i jedan izuzetan doživljaj. To je stvarno nešto posebno, gde su u tom, ne znam, olimpijskom selu hiljade i hiljade sportista, hiljade različitih kultura, načina života, načina treniranja, gde ti to sve vidiš, gde ti to sve svaki dan gledaš, gde ti si u menzi sa nekim svetskim zvezdama, gde Usain Bolt sedi pored tebe i tako. To su neke stvari koje možda i odlače pažnju, zato možda ljudi to i ne razumeju, jer to stvarno je jedan poseban događaj. I rado ga se sećam, imamo puno i materijala odande i uspomena i slika i videa i baš onako jedno prelepo iskustvo. Porodica ti je, pretpostavljam, najveća podrška bila. Oni nekako nose najveći teret karijere jednog sportiste. Pa sigurno da jeste. Napomenuo sam malo pre da sam i kao mlad, tad bio sa mojom devojkom, današnjom suprugom, koja je pošla odmah sa mnom u Nemačku kad smo imali oboje 23 godine. Brzo smo se i venčali, brzo dobili prvo dete. Mislim, ja sam tamo, i rekao sam, stalno na putu, stalno u obavezama, stalno su to ili treninzi, ili neki PR termini, ili nešto. Bilo je ovako dosta odsutno da je supruga uglavnom ostaje sama, još kad su deca mala, nije to lak život ni za njih. Međutim, i ona kaže da joj je taj život pružio nešto što verovatno nikad ne bi mogla da doživi. Opet je i... Ima i lepu stranu. Naravno da ima. Ima i onu težu i naporniju i... Opet je žena sama sa jednim, dvoje dece, male i tako, to sve nosi svoje neke obaveze i svoje neke stresove. Ali opet i ta deca kao mala idu u pune hale, gledaju vrhunske utakmice, to su za njih događaj, to su za njih isto doživlje i sve. Za suprugu takođe,
upoznavanje isto svega, znači, ja sam imao u ekipi 5 Šveđanina, 2 Norvežanina, 3 Islanđana, 4 Nemca, nas Balkanaca, različite kulture upoznaš, vidiš, naučiš i to je ono najveće blago, ja mislim, za nju i za mene svakako posle karijere. Sa kim se družiš od rukometaša sa kojima si nekad igrao i kada se vidite, da li pričate o rukometu ili o nekim drugim temama? Pa najviše se na kraju družim sa ovima iz Bačke Palanke i iz Srbije, sa kime sam i počeo da igram rukomet kao mali. To su naši Palančani, Beljanski, Mirković, Maksimović, Sinadinović. Neki su bivši, neki su još aktivni. Uglavnom, svi smo počeli zajedno i provodili to vreme kao... Kao deca, klinci. Pa kao klinci najviše, da. Održavam kontakte sa ljudima iz inostranstva, sigurno iz svake ekipe gde sam igrao sa 2-3 igrača, se redovno čujem. Jer kao što sam rekao, mi smo bili stalno na putu i stalno si delio s nekim i sobu i sto za kojim si jeo i autobus i razvijaju se tu neka lepa prijateljstva koja ostaju, što je opet se ne podrazumeva, ali lepo je kada se desi. Pričate o rukometu ili? Pričamo, pa dotaknemo se u glavno veći deo razgovora je uvek o rukometu, da. Malo komentarišemo šta se dešava u... Na prethodnim utakmicama, na nekim sezonama, vraćamo stare uspomene, to je obavezno, kad smo mi bili mali, pa kad smo išli na taj turnir, pa kako je bilo i tako. Lepe priče, uglavnom, neopterećujuće, interesantne i, kao što sam rekao, na kraju se sve svodi na to rukometno društvo s kojim sam počeo kao mali. Reci mi, Žarko, da li u nekom mladom rukometašu vidiš Žarka Šešuma? Još, Nezahvalno je stvarno, neko drugi to možda bolje vidi. Ću biti duže ovde, pa ću možda... Da sagledaš sve. Sigurno ću ići da gledam i treninge i utakmice i svašta, pa možda, ako bude nešto, ja ću ti javiti da ga pozoveš na intervju. Kakve su tvoji planovi za dalje, obzirom da si završio svoju profesionalnu karijeru? Pa da, evo, kao što sam rekao, razlili smo se da živimo u Bačku Palanku. I supruga i ja smo odavde i onako nekako nam je uvek bila želja da se tu vratimo. Tu su nam i porodice i najbliži prijatelji. Za sada, eto, vratili smo se pre možda mesec i po dana. Za sad smo još u nekoj tranziciji, što se kaže, doseljavanja. Ima tu puno obaveza. Prvo treba decu smestiti u školu i tako neke stvari. Pa planiram da sigurno da ostanem u rukometu. To mi je ono, to je ipak ceo moj život. To verovatno znam i najbolje da radim. Sad u kojoj formi vidjet ću, imam raznih ideja, vidjet ćemo šta je realno, šta nije. Uglavnom, znam da rukomet u Bačkoj Palanci i dalje postoji, to mi je jako drago i kao što sam rekao, vidjet ću. Da li imaš neku neostvarenu želju u rukometu? Sigurno da ima. Šta? Pa uvek fali negde neki gol, neka titula, neki nastup, neka utakmica. Jedino za čim žalim je što nisam mogao da igram finale Evropskog prvenstva u Beogradu, zbog povrede. To onako konkretno što mogu reći, ali onako, ne mogu da kažem da za nečim posebno žalim. Sve sam radio svojom odlukom, na svoju ruku. Davao sam uvek sve od sebe i to je možda, je moj trener govorio da svaki igrač pokuša i treba da odjene svoje neko nebo. Sad, šta je, koliko je to? Pokazalo se kroz ovu moju karijeru da je to bilo to i kad gledam onako unazad, ne mogu da budem nezadovoljan. Kad gledamo i statistički kroz čiste brojke i kad gledamo ovako kako se ja osjećam, što možda i bitnije na kraju te karijere, tako da ne želim za puno toga. Želiš li za kraj da poručiš nešto mladim sportistima? Želim, pošto znam da se promenilo se sve generalno, ne samo u sportu, nego i u životu, način shvatanja sporta, odgajanje dece, načina koja današnje deca odrastaju, kako smo mi odrastali, iako to nije toliko daleko, stvari se sad mnogo brže menjaju, možda su nekima drugačiji motivi nego što su bili nama. Želim da poručim i deci, da i sportisti, i njihovim roditeljima pre svega, da uživaju u sportu, da deca treba da uživaju u sportu na početku, da bez ikakvog pritiska da se igraju, da se igraju sa loptom ili bez lopte, kako i koji sport, da jedino tako će se omasoviti sport, tako će se stvoriti pravi karakter kod te dece i posle, ako naravno bude neka mogućnost da neko dete napravi neku karijeru u bilo kom sportu, to je naravno sjajno
nije tragedija ako ne uspe, bitno je da se stvori dobra ličnost, da se stvori odnos prema obavezama. Ono što su nas učili kao što, kada smo bili mali, ti svi treneri koje sam pomenuo, da je to pre svega najbitnije i onda se stvara kvalitetan čovek, a bez toga nema kvalitetnog sportista. Da prioritet ne bude karijera? Da prioritet ne bude karijera, jer ne može toliko daleko u budućnost da se gleda kada dete ima 10, 12, pa čak ni 16, 17 godina. Jedna pogrešna odluka, jedna povreda, jedan peh na ulici može da, da dovede da se krene u totalno pogrešnu pravcu. Tako da samo polako, uporno i bez nekih prevelikih, kako bih rekao, prevelikih bolesnih ambicija, da to sad mora biti tako, da se pada u neke depresije ili u euforiju, nema potrebe. Za početak, dok su deca najmanja, treba ih pustiti da uživaju u sportu. Nakon 24 godine uspešne rukometne karijere, Žarko će ostati u rukometu, ali nije želeo da nam otkrije šta će tačno raditi. U svakom slučaju, želimo mu puno uspeha.